Jedno fino jelo, zaista je fino i nije mnogo ni skupo, niti treba neka količina. Potreban nam je krompir, šunka, kačkavalj, brašno, mlijeko, maslac. Od mlijeka, brašna i maslaca ćemo napraviti bešamel sos, jaje i slanina. Ovo ćemo drugo iseckat pa ćemo to sjediniti sa bešamel sosom i punit ćemo krompir koji se peče sat vremena uredno. Sad ćemo napraviti bešamel sos koji će taman da se malo ohladi dok iseckamo ovo ostalo. Mogu da kažem da pravimo za pola. Sada ćemo dodati malo suvog začina u bešamel sos i stavit ćemo začin na izdubljen krompir koji ćemo puniti. Sad ćemo staviti izrendan sir, izrendano jaje kuvano, slaninu sitno seckanu i šunku ili dimljeni vrat, ko šta već ima i voli. Sve je dobro. To ćemo sve izmešati i ovo ćemo sada peći na 200 stepeni sat vremena i prekrićemo folijom. Krompir je pečen, 10 minuta pre nego što smo ga ispekli smo skinuli foliju da se malo zapeče bolje.